To je 2. maj, moram da kažem da je tu nešto situacija specifična, da li to država, odnosno agencija za licenciranje radi namerno i ja u to ne ulazim, ali evo već je od nove godine 3. stečajni upravnik i to na neki način sve prolongira rokove i koliko je godina prošlo, već je 3. godina, a nijednom nije objavljena prodaja imovine ovog drugog dela, da kažem, 1. maja. Ja se nadam da će možda do kraja godine biti objavljena prva prodaja imovine 1. maja. Izvinite, radnici vam pitaju, šta rade ove koji su u industriji od veće 1. maja? Ima ih nekoliko. Čak i bivšeg direktora. Koliko je meni poznato, oni ne rade... Čime se bave? Ne rade u 1. maju. Nego? Koliko je meni poznato, oni imaju sada osnovano privatno preduzeće i rade faktički u privatnom preduzeću.